Beogradski trubački orkestar i numera Drive. Malo pre smo razgovarali sa gospodinom Slobom, a nama su se sada priključili momci koji će nam ovde napraviti pravi ugođaj, verujte mi u to. Osim što je Sloba sa nama, tu je i gospodin Siniša Tufekđić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala najlepše. I mladi gospodin, koji inače i vaš učenik, takođe i član orkestra Siniše Tufekđića, hoćete vi da kažete, lepo da ga predstavite? To je mladi gospodin koji se zove Nebojša Petrović, Beli. Svi ga znaju kao Beli, znači od sad samo Beli. Bez imena, bez prezimena. Samo Beli. Pravo je stvarno ime. Ne znam zašto ga zovu tako, ali... Ja bi se naljutila. Svetle je puti, ima belu kosu, nekako. Baš se pitamo zašto ga zovu Beli. Što da meni i tebe ne zovu Bele? Bojana nas zovu Plave. Sinišu, ja bih se naljutila na Maju. Zato što je Belog predstavila kao mladog gospodina, a tebe samo gospodina. Ja sam mladi gospodin, šta? Ja sam sad u najboljim godinama. Pa ne, dobro, evo, Bojana ispravila situaciju. Ja sam sad u najboljim godinama, a to ćete videti uskoro za jedno mesec dana da sam u najboljim godinama. A zato je tu naš najmlađi Sloba. A neću da govorim ništa. Najmlađi gospodin. Naš brat, naš brat. A zato smo mi tako mladi i lepi, zato što je Sloba tu. Jeste. Ali se hvalimo, Bože me sve čuje. A ne, Siniša, zaista da gledalci ne pomisle da mi nešto fingiramo, da izmišljate. Vi ste koristili proizvode bioeliksira i stvarno znam da ste iskreno razgovarali zato što ste preporučili to i članovima vaše porodice. Pa od članova moje porodice je i počelo to. Nisam ja prvi. Mene je Sloba stalno nagovarao. Ajde, brate, da ti sredim sinuse. Dođi da ti sredim lice. Ti da tvoj brat kreme. Međutim, Nema se vremena? Ma nešto se, i što se nema vremena, nego što jednostavno ja sam takav, danas stavim kremu, sutra ne stavim da stavim masku, pa ne stavim, pa zaboravim. Pa znaš, svi onom fazonu, jao, u koji si ti for ušao, šta se podmlađuje, šta se foliraš i tako to. Pa da bi bio mladi gospodin? Pa je li tako? Kao Beli. Pa tako je, pa je li nije bolje da se podmlađujemo? I da lepo živimo, da koristimo slobine kreme i da se to sve... Ja sam to posle shvatio kad je on pomogao mom malom unuku koji se tek rodio. To nije bilo, naravno, podmlađivanje, već zaista... Ne, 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 to je... On imao flekicu, neko rođenje na nozi, već sam... Mnogo puta sam to pričao, da se ne ponavljam sto puta. Nije na odmeću, uvek imamo neke naše nove gledalce. Imao je neki problem sa kožom, neko crvenilo od rođenja. Jednostavno, od pedijatra do pedijatra, ova krema se pravi u apoteci, ova krema se pravi... Ja slikam i pošaljem bratu Slovi, rekao, daj mi nešto da mi pomogneš ako ne vredi, posle svakog kupanja detetu to bukne i bude onako... Kao ekcem. Da, kao neka vrsta ekcema. I posle dve kreme, tri, koliko je bilo, nemam pojma, slonjeno. Kasnije je pomogao mom Čaletu, koji imao po celim grudima. Žao mi što nisam ponao slike. Poslaću, moram da nađem slike da pošaljem i sledeći put kad budemo ovaj... Dobro, Siniša, onda ste vi došli na red, je li tako? E, onda sam ja, onda me brat ubedio dođi da sredimo sinuse, pošto imam velike podočnjake i tako. Imam što šta veliko, ali nema veze. Da, bar izlog. Šalim se malo na svoj račun. Da, imam velike podočnjake i probleme sa sinusima i mora opet da doću. Opet sam bio pod nekim šatorima, ubila me promaja i... Da, celo leto se radilo, bila je sezona. Ali moramo da iskoristimo Slobodanovo prisustvo i da ga negde pitamo da li je mnogo veća odgovornost kada pomažete poznatim ličnostima i njihovim porodicama, ne zato što su naravno oni poznati, već zato što su prosto konstantno u medijima i onda oni mogu u svako vreme da kažu njihovo iskustvo i da budu iskreni. Jel to je još veća odgovornost? Jeste, velika odgovornost naravno kad vam dođe veličina Siniša Tufekđića, sigurno je to tako, i puno ga ljudi zna u svetu, svuda je, po celom svetu, i tu jednostavno nemamo mi prava na grešku ili da ne bude on zadovoljan. I zato sam ja insistirao na toj jednoj terapiji i da je uradimo onako da bude zaista jaka, da se bukvalno jedva izdrži. To je bio utorak, uradili smo oko 11 časova, a on je u sredu već pesmom za dušu trebao je da svira. I ja mu garantujem da će biti spreman da svira. Međutim, noć, burna, nespavanje, mi se čujemo u sredu oko 11, on kaže nema šanse da dolazim. Ja kažem dolaziš 100%. I uveče se desilo zaista, došao je, još malo je bilo muka, ali odsvirao ekstra. Tako da smo tu isto pokazali i tu ja volim te terapije kad su te burne, jake i jedna... dve dovoljno i šednu, kad budemo uradili, on više neće imati problem. Onda je to samo to održavanje malo kremice i treba organizam da se održava,
da se telo održava, to je svakodnevno, to mora da se... Da li Siniša daješ javno obećanje da ćeš evo ponoviti detoksikaciju? Ne, pa gotovo, ja sam doživotno njegov pacijent. Eto, to je to. Korisnik, u stvari, da. Da tako kažemo, hvala Bogu. Jesam rekao pacijent? Nis. Šalim se. Korisnik, baš tako korisnik, jednostavno... Znači, ne samo to, nego i kreme i tako dalje. I onda mi prilaze, kažem ja slobi, prilaze mi... Šta je vaš eliksir mladosti? Tako je, prilaze mi ljubomorni muškarci, pa kažu, pa šta ti radiš? Ako ne znam, pitajte moju. Moja supruga je prva zadužena za moje podmlađivanje, pa onda brat Sloba, a eto. Dobro, ali Slobodan je zaista pravi primjer kako treba da izgleda negde zdrav čovek. Tačno tako. I jeste pravi i negde, prava reklama. Mora da se živi zdravo, Sloba živi mnogo zdravije od mene. Ja, pošto se bavim poslom koji se bavim, nisam baš u mogućnosti, treba mnogo jaka volja. Jednostavno, živimo noćni život, radimo noću, ne možda zaspimo do 6 ujutru i kad radimo i kad ne radimo, onda nekad jedemo i kad ne treba da jedemo u 3 ujutru i tako dalje. Ovo je, ali Sloba se... Zato je tu Sloba. Da, zato je. Moramo Belog da pitamo, s obzirom da je i on sa nama ovde, malo smo ga zapostavili. Beli, da li onda i ti evo obećavaš da ćeš se konsultovati oko toga da i ti odradiš detoksikaciju tela preventivno? Naravno da ću se javiti ja, morat ću da dođem kod Slobe za detoksikaciju. Ali nema 3 sata, ono, pljeskavice. Nema. A možda bude mi... Možda bude i pljeskavice, ali kad dođeš kod Slobe... Gotovo. Sve bude čisto. Gotovo se ništa nije dogodilo. Beli, sada si čuo kako izgleda jedan život i karijera od prve harmonike Jugoslavije i danas zaista uspešnog harmonikaša. Jesi si ti negde spreman da tako živiš? Jesam, da. Ja sam se odlučio za taj put i naravno... A Beli, zašto si se baš odlučio da mladi gospodin Siniša bude tvoj učitelj? Viš kako se pametna žena uči na greškama. Pa zato što treba učiti od najboljih. Siniša je jedan od najboljih instrumentalista kod nas i veliki umetnik i ja sam baš imao tu želju da učim kod njega i tako sam i krenuo na časove kod njega. Beli, raspali sad po harmonici ovde da malo slušamo muziku. Može? Može, kako ne može. Evo, sad ćemo da sviramo. Učenik bude bolji od učitelja. Sad ćemo da sviramo. Ja mu to predviđam. Pa nije, ja mu predlažem, pošto 24. novembra... Pričat ćemo tek o tome. Čekajte malo da sviramo. Nemojte da brinete, vi ste tu. Aha, ajde. Tu ćete biti sve vreme. Ja hoću da kažem... Nećemo mi ništa zaboraviti, Siniša. Na što navraćam Belog? Na što ga ja navraćam? Slobodana, ne vidimo od harmonike, znači. Slobo, ti ćeš sad samo da uživaš. Ja sam inače obožavalac i zaista... Možeš malo da zapevaš. Imamo taj rođendan 8. sad i ako treba i zapevaću i ja. Pa da, pa moraš, pa kako. Nego šta? To je pod obavezom. Ajmo, Beli, nešto lepo. Gledamo, ajmo. 3 i... Ajmo kolce, Beli. 3 i...
svaka, ova samo na Grand televiziji ima, ja da vam kažem. Ovo je bio jedan mali, lep splet, jedna lepa pesma stara, jedno lepo lagano kolo i evo jedno na kraju, onako malo brže kolce. Svaka čast. Evo za kraj slobu da pitamo kako izgleda to da budete između dva vrsta harmonikaša? Ja muziku inače obožavam i ceo život, što se kaže, sam u kafani i zaista ono volim i umem, ne razumem se, ali umem da prepoznam šta je dobro. Ovo je nešto zaista neviđeno i mi se družimo iz srede u sredu, tu smo zajedno i zaista moram da kažem, znači kompletno sve, da je to jedan vetar u leđa meni kao prvom čoveku bio eliksira i uspeh bio eliksira je i njihov uspeh isto. Znači, zajednički i Grand televizije i vas i to muzika kad oni mene tako dočekaju, ne mogu to da opišem, zaista. Ja znam da vi uvek za dobar štimung odaberete orkestra. Orkestar Siniše. Tako, evo i sad 8. oktobra, Bože zdravlja, zna se ko to svira, zna se ko će to biti, zna se ko će voditi to. Tako da tim koji pobeđuje se ne menja. Ne treba me i tako. I mislim da u sljedećoj godini... Da, mi upravo gledamo fotografije, ja se izvinjam, Sloboda, nešto vas prekidam, fotografije Siniše Tufekđića. Ovo je sa njegovog Instagram profila, za sve one koji ga ne prate. Siniša, gde ste se ovo uputili? Prepostavljam na neku... To na svirke neke, znaš, to je ono, jednostavno prate nas ljudi, dobro, mene ne prate kao što prate velike estradne zvezde, pogotovo moje drage koleginice, velike zvezde Grand produkcije, koje imaju mnogo hiljada pratilaca, imam nešto malo manje od 2000 pratilaca na Instagramu, ali sam aktivan. Recite kako se zovete, da vas ljudi zaprati. To nema Instagram profil Siniša Tufekđić. Kako se zovete na Instagramu? Ili imate neko umetničko ime ili kratko i jasno Siniša? Siniša Tufekđić. Kratko i jasno. Kratko, nije baš kratko, ali je jasno. Nije da niste promenili ime umeđu. Nije kratko, ali je jasno. Kako se vi beše zovete? Da, kako se vi godine. A imam ja tu anegdota. Kako ste vi u stvari? A imam ja anegdota na tu temu koliko hoćeš. Da dođe čovjek i sačeka me veoma ljubazno i ceo orkestar naš je angažao i sve i uđemo u salu i konobar dođe i kaže: "Dobar dan, gospodine Zorane, poštovanje, dobro došlo." Ali ne treba ljudima zameriti, nekako mi se čini ko radi taj greši i prosto treba popamtiti sva ta imena. Dobro, to je više šala, to je više fora i tako, ali je zanimljiva anegdota. Je li ima Slobodane neka zanimljiva anegdota u bioeliksiru? Pa imate koliko hoćete, tako da nekad tako ljudi dođu pa pitaju nešto sasvim deseto što nema veze sa nama. I da povežem sa Grand televizijom. I oni misle da sam ja pevač. Verujte mi. Misle da i ja pevam. I ja kažem, ljudi, ja ne pevam. Kao Slavuj. Ne mogu da im dokažem. I stvarno ljudi nas prate. Baš Peja je pitao sad u sredu kad sam bio gost. Šta narod kaže? Zaista sve najbolje. Nisam čuo nijedan loš komentar. Mislim opet na kompletnu Grand televiziju. Znači, ljudi vole jednostavno, ovo je možda jedina televizija koja pokazuje, a zaista sad kad gledate ove sve televizije, koliko ih ima, 50-60, jedina je Grand televizija svetla tačka i da je ono što narod voli, stvarno da oni televizija to pruži. I na najviše, na najprofesionalnijem nivou, svaka emisija, da počnemo od ove pa na ostale, znači, to nisu... Moje reči, jednostavno, imam poziv iz Australije, iz Amerike, iz Švedske, iz celog sveta, pa čak i iz Turske, iz Istambula me zovu ljudi da hvale ne samo emisiju Pesmu za dušu, koju sviram ja sa mojim orkestrom, nego uopšte program Grand televizije, ljudi ne menjaju kanal. A to je ono što je najbitnije. Naravno, da spomenemo da Grand produkcije itekako zna se ko je i da su najbolji na Balkanu, ali negde mi kao Grand televizije jesmo mlada televizija, ali za tako kratko vreme kažu neverovatan televizijski uspeh, ali nekako zahvaljujući i vama, muzičarima, fantastičnim prijateljima ove kuće kao što je bio Eliksir. Tako je, to je ono što je Sloba rekao, da bi nešto funkcionisalo mora da bude kompletan tim vrhunski, jer ako je jedna karika u lancu slabija, to onda već puca. Slobo. Mi smo jaki, ne možemo nam niko ništa. Narod mora da se sluša i narod daje taj sud. Tako je. I kad narod to kaže, kad to narod prihvati, onda je to to. I to mi u ordinaciji isto gledamo. Uvijek je važno šta ljudi kažu, šta narod kaže. I zato mi to radimo svi zajedno da bi ispričali, da bi ljudi videli da je to to. Znači,
veliku i jaku energiju šaljemo u svet. Idemo još jače i još bolje. Družimo se utorak. Bože zdravlja. Puno vam hvala, Slobodane. Slobo, hvala vama. Vi ostanite ovde, mlada gospodo. Hvala lepo. Hvala vama. A mi ćemo sada još malo da uživamo u kolu. U pitanju je Matrix kolo i naravno orkestar Siniše Tufekčića. Pa mi lepo nastavljamo da uživamo i malo više da pričamo o vašoj karijeri i planovima. Hajde prvo da se vratimo na ono što ste spomenuli na samom početku. Negde za mesec dana, šta nas to očekuje? Za malo više od mesec dana, a očekuje nas, odnosno nas instrumentaliste harmonikaša, to jest moje mlade kolege. A za pesmu prvo sediš? A za pesmu to? Pa to ne bih smeo da otkrivam. Kad nas to očekuje? Dogovorili smo se, gospodin direktor Šljivić i ja, da to ne otkrivamo dok ne uradimo spot, da to bude zaokružena priča. Ali će biti jedan vrlo, vrlo interesantan projekat. To je nešto što ja mislim, neskroman ću biti, da nijedan moj kolega do sad nije uradio nešto u tom fazonu. Ali ja ne bih smeo da kažem, tako je, ali ja ne bih smeo sad da kažem, ako kažem propašće sve, sve će pasti u vodu. Onda neće biti tako bum iznenađenje. Ali ste nas dovoljno zaintrigirali. Spremio se novi instrumental, on je gotov. Međutim, dogovorili smo se da jednostavno ne pustamo ga u etar dok ne bude gotov spot. Spot ćemo raditi gospodin, kao i uvek, koji je radio Matrix, mladi gospodin
Dušan Šljivić i naš direktor kao supervizor Goran Šljivić. Tako da dogovor je da početkom oktobra, nadamo se biće lepo vreme, pošto treba da uradimo isto napolju, slično kao što smo Matrix radili sve napolju pod otvorenim nebom, pa da nas vreme posluži i da uradimo to što smo zamislili i onda ćemo da dođemo premijerno u emisiju sa spotom. Da, Siniša, koliko si ti ili vi, a malo ti, malo vi, više ne znam, koliko ste aktivni na društvenim mrežama? S obzirom da evo imamo sada, pošto imamo naš profil Bojana Maja, i pišu i pitaju kada ćete u Beč. Najčešće ljudi iz Beča pitaju kada ćete doći u Beč. Da li vi, da li neki drugi gosti, ali ja to tražim vas. Često radimo tezge po Evropi, pa naravno i po Beču. Ja mislim da uskoro ćemo biti u Beču. Imamo jedno 3-4 nastupa do nove godine u Beču. A ja bih radije da pričam o jednom manifestaciji koja treba... Šta nas očekuje 24. novembra, je li tako? Da, 24. novembra u okolini Beča u Vinonojdorfu organizuje se jedno veliko evropsko i da ne kažem balkansko, ajde, veliko takmičenje harmonikaša, festival harmonike po drugi put u organizaciji Kuda Dukat i Kuda As. Sve to organizuje, tako da kažem, moj prijatelj, prvi čovek Kuda As i Kuda Dukat, Slaviša Račanović, koga ovom prilikom pozdravljam. I mogu da kažem da prvi put kad je bilo takmičenje prošle godine, odziv je bio odličan. Nadamo se da će mladi ljudi, mlade kolege koji vole da sviraju harmoniku, koji uživaju u harmonici, u instrumentu, koji vežbaju, da se prijave na takmičenje. Svi mogu da se prijave. Sad ću ja da pogledam dok vi nađete, da pitamo Belog da li se on sprema za ovo takmičenje i da li ćeš učestvovati. Ove godine ne, pošto imamo dosta obaveza sa orkestrom i sa emisijom, ali do godine, ako da Bog, i ja se prijavljam na takmičenje. Ja ga ubeđujem, prijavi se. Ništa te ne košta. Spreman te drugarski. Samo da sediš da vežbaš, ti neće. A zašto Beli? Pa ne stižemo. Vikendima radimo tezge. Sredom imamo obavezu u emisiji Pesmu za dušu. Onda ovim ostalim danima on je mlad momak, voli da izlazi. Devojke prijatelje. Pa to ja ne znam, ja ne ulazim u to. Ja samo znam da voli da izlazi, da do 6 sati ne leže, a nema što mora da se odrekneš svega i da sediš i da vežbaš 10 sati dnevno. Beli neće da vežba 10 sati dnevno i šta da mora. Koliko bi Beli da vežba dnevno? Možda njemu manje je potrebno za ovo takmičenje? Možda je Beli uvežban? Ma, nema od toga ništa. Ništa. Bez 10 sati dnevno bez rada. Da. Toliko vežbanje. A dobro, znaš, malo se šalimo, ali evo da uozbiljim priču. Ja sam se takmičio 4 godine u Soko Banji i onda kad sam pobedio i kad sam osvojio tu čuvenu titulu prvog harmonika Jugoslavije, više nisam imao pravo da se takmičem, da sam ušao u estradne vode, više meni je ni zanimalo takmičenje, ali to je stvarno... Ali zašto je dobro? To je stvarno krvav rad. To je stvarno krvav rad i to samo mogu fanatici, ljudi koji izuzetno vole harmoniku, kome je harmonika od rođenja na prvom mestu. I život. I život. Ali osim to nekog zadovoljstva kojem donosi pobeda, šta još dobijate tom pobedom? Priznanje, veliko priznanje. Zadovoljstvo je na prvom mestu. Nagrada za uloženi trud i rad i sreća što je neko priznao taj rad i dao nam tu neku titulu. Znači da smo stvarno dobro odradili, stvarno dobro tolike godine vežbali i ozbiljno se bavili s tim. Zato smo dobili adekvatnu nagradu. Međutim, ima mnogo mladih ljudi koji su čak i osvojili velike nagrade i titule, ali su jednostavno iz ko zna kog razloga prestali dalje da vežbaju, prestali da se ozbiljno bave muzikom, instrumentom, povukli su neke druge vode ili su krenuli da rade u studiju samo aranžmane, da se bave isključivo studijskim radom koji zahteva isto tako ogromnu energiju i ogromno vreme, onda ne može
treba bi dan da bude na 36 sati da bi moglo da se stigne i da se vežba 4-5 sati dnevno i da se radi u studiju 10 sati dnevno i da se gde život te porodice. Tako je. Hajde da kažemo kako se prijaviti, do kada traje konkurs, šta su uslovi i kriterijumi. Svi mladi harmonikaši, znači od najmlađih uzrasta do najstarijih uzrasta, mogu da se prijave na festival harmonike koji će se održati 24.11. u Wiener-Neudorfu u Austriji. Znači, već sam rekao, pod pokroviteljstvom Kuda As i Kuda Dukat, na brojeve telefona +43 676 4517 300 ili +43 676 683 0685, a najbolje, znači, na e-mail festivalharmonike@gmail.com. To je jednostavnije. To je jednostavnije. Brojeve rijetko ko mislim da je stigao da zapiše. festivalharmonike@gmail.com. Tako je, da se prijave. A neki profil, sajt, nešto na internetu ili postoji? Za sad nema i to će biti, ja mislim, mjesec dana, najkasnije mjesec dana pred takmičenje. Jel mogu vama da se obrate, Siniša, na vašem profilu? Pa mogu, obraćaju mi se, ali ja ih preusmeram zato što ja jednostavno nisam organizator. Ja ću najverovatnije 90% biti jedan od članova žirija i onda ja jednostavno preusmerim. Kažem, javite se, pošaljite na pravo adresu, pošaljite na mail festivalharmonike@gmail.com i to je najbolje. Organizatori će, znači, po prijavi kandidata koliko ko ima godina, svako će dobiti, tako je, ne sviraju svi isto, znači, nema sad propozicije, ali to nije bitno. Svako će dobiti propozicije po uzrastu, po kategorijama i tako da. Koja je donja starosna granica? Pa nema, ako mogu i deca sa 4 godine se prijave i sa 5. Dobro, znamo da je to nemoguće. Moguće, moguće. Je li tako? Moguće. Takmičite se sa nekim ko je kao beli 27-28. Dobro, to su različite kategorije. Dakle, to je pobednik u različitim kategorijama. Ja se sećam kad sam se ja takmičio u Soko Banji u seniorima ili u juniorima, sad ću zaboraviti. Moj drug i kolega, jedan od najuspešnijih i najboljih harmonikaša sveta, gospodin Jovica Đorđević Magistar, kojeg ovim putem pozdravljam, pozdrav i oco, on je se pojavio u narodnoj nošnji, ako se dobro sećam, tad je imao, ja mislim, 4, 5 ili 6 godina, nemam pojma. I to je bilo fenomenalno. Spektakl, da. Spektakl, tako veliki talent, tako mlado dete da se pojavi. Eto, svi znamo ko je magistar Jovica Đorđević. Naravno. To se rodi. Tako da nema ni gornje ni donje granice. Preko 18 godina su svi seniori, ko voli može i sa 70 godina se prijaviti. Hajde da čujemo još nešto, jel može malo još nešto da nam odsvira? Može, ajde, evo Beli da svira. Ajde, ja Beli sviram tercu, a ti svire. Ja te pravim. Kao pravi učitelj. Ajde, Beli. Šta ćeš? Da se vraćamo u pesmu. Ajde. Stavlja se cveće rasunkice. Ajde. Takmičenje, jednu lepu pesmu, pa jednu lepu... 10 sati dnevno. Samo. Tako što ne bi bilo ni na svirkama, ni na visi. Nema meni u izlasku nije. Ja ne mogu zaboraviti da je to 10 sati dnevno. Belo mi je ovo prvo gostovanje ovakvog tipa.
Ja sam majko. Dobro se snalazi s obzirom da je prvi put. Da, dobar je. Uživo emisiji gdje će nešto... Dobar mi je učenik, neću se žaliti na njega. To sam htjela da kažem, Siniša, stvarno, iz mog iskustva bih rekla da je velik. Čestitam ti, Bela. Čini mi se da je poslušan. Ne, ja sam mislio sad će da bude... A, da drhti. Pa dobro, navikao je u emisiji pesmu za duš. On je prekaljen već, pa on je stalno s nama, je tu. A i ovdje je opuštena Beli atmosfera, nas dve, kao nekom denom boravku, složit ćeš se. Beli je jedini moj učenik kog sam ja usmerio i mogu reći, mislim, sve moje učenike ja izuzetno volim i cenim, kao što kažu, koji moji deci usmerano pravi put, ali Beli, eto, imao tu sreću da ga baš posebno zagotivim i volim i on je sa mnom i u orkestru već duže vreme i tako. Jel mogu ja da iskoristim još par sekundi? Znam, zašto je, naravno da možeš. 100-200 sekundi i tako to. Recite, Siniša, počinjemo da brojimo. Evo, brojte. Ja bih iskoristio priliku da čestitam rođendan mojim ćerkama. Danas, 21. septembar, Milici i Danici, bliznakinjama, da ste mi žive i zdrave 1000 godina, ljubi vas tata. Sutra, 22. je također rođendan mom malom unuku Despotu, koji puni 3 godine, tako da čestitam i njemu. 23. je rođendan malom Lazi od moje svastike, od mojeg paše. Čestitam i njemu. Svirka. 24. Pa šta radite tada, kome rođendan? Sviramo, da. Pozdrav bi moju familiju, moju porodicu, mog sina Lazara. Pozdrav bi najbolje klavijaturistu u Beču, mog brata Lakija. Ljubite Batasića. Pozdrav bi mog druga Ivana Vičendića. Pozdrav bi moju familiju, sad redom, mog tatu, moju majku, moju suprugu, sve. Pa vidite vi njih, Siniša, pa pozdravljate. Pazite, 3 godine. 3 godine sviramo emisiju Pesmu za dušu. Nikad nisam rekao Peji, daj mi mikrofon da pozdravim moje roditelje i moju familiju. A ko znam da bi Peji dozvolio? A ovdje kod nas? Pa ne bi Peja moj brat, služ, ne bi dozvolio. Ali jednostavno daš da ne uzimam vreme, ajde ne pozdravljam i svi kažu pošto ne pozdravljam. Sad kod vas mogu, široko je. Prošlo 120 sekundi. Jel prošlo? Gotovo. Ne, ali pozdravljali ste. Moram da kažem, svi mi pridružujemo svim čestitkama i pozdravima. I hvala vam što ste mi dozvolili da čestitam. Za porodicu i prijatelju uvek. Eto, srećen rođendan i sa naše strane, želimo sve najlepše. Koji rođendan, koliko bliznakinje pune godina? 24. Svaka čast, Siniša. Rade te kreme, mogu vam reći. Jer rade kreme? A, jel mlad deda? Nego šta je. Mladi gospodin Siniša Tufekić. Puno vam hvala što ste bili naši gosti. Zaista ste nam ulepšali i dan i emisiju i uneli nam pozitivnu energiju. Družit ćemo se ponovo da najavimo fantastičan festival harmonike. To je zaista jedan fantastičan povod u Beču, je li tako? Mesto pored Beča, ako se ne varam. Vino Neustadt. Ne. Vino Neudorf. Vino Neudorf. 24. novembra. Družimo se do tada. Hoćemo malo još da zasviramo, pa da se odjavljujemo i onda još jednu numeru da čujemo od orkestra Siniše Tufekića. Hvala još jedan put. Hvala mnogo, momci. Pa se družimo ponovo. Hoćeš prvo ili ćeš drugu? A? Ajde drugu. Ajde. Jek, duj, trin, štar. Thank you.
folk blues. Hvala mnogo.